da bude organizovana, da ja to ne znam. Charger disconnected. Nikoga da krivi, ali rat je veliki, kao što sam ja i upozoravao da će biti, posle Nemanjinog ubistva, je tako? Odakle vam dojava? A ne bi oni ni čekali da nisu bili sigurni. Pa to bih te prvo pitao, da si mi došao s tom idejom pre nego što digneš kontingent specijalaca na čelu sa Zoranom. I morao bih da mi odgovoriš na to pitanje. Jer ne diže se, dečko moj dobri, pola države. I ne zatvara se granica ako nemaš pouzdane izvore. Jedino sreće u nesreći je da niko od naših nije povređen. Jer da jeste, letio bi odavde istog trenutka na glavačke i ti i on, što ne znači da nećete. Ko su klinci koje ste tako pompezno uhapsili na granici? A dobro, mi uvijek znamo za nešto sitno. Često i ne reagujemo. I sad ti se baš poklopilo. U kamionu droge definitivno nema. Celog su ga rasturili i sad su mi potvrdili. Odakle ti dojava? Jesi ti normalan da čutiš? Ovoj se vas treba smeniti. Tebe čak i uhapsiti. Da to hoćeš. Ili napiši izveštaj. Zvao kako je sve organizovano. I nemoj da preskočiš ni jedan detalj. Jel razumeš? Razumem, direktore. Razgovarat ćemo kasnije. I? I? Pa jedan Žikin je propeo. Ime i prezime? Trebalo ja vas da pitam, jer znam koliko ste bliski, od uvek. A u ostalom, ako kažem ime i prezime tog klinca, njega će odmah ubiti, ili tako? Jel to Žika čekao robu? A vi kao ne znam? Ne. Znaš šta, ja mislim da si se ti malo preigrao. I da ću ti jedan krajnji prijateljski savjet. Ja ruke takvim kao što si ti ne prljam. Isto tako nemam nikakvog razloga na takvim kao što si ti žalim. Sam si se u ovo upleo i jedino ti mogu reći da se čuvaš. Ozbiljno to mislim. Za koga god da si radio.